svima, dobrodošli u novi video. Danas ćemo raditi reakciju na indijske akcione filmove, scene iz akcionih filmova. Pre nego što krenemo samu reakciju i to, pogledajte u deskripciji, imate link od videa za giveaway. I kako možete učestvovati u giveaway da osvojite dve super nagrade, 1500 i 2000 subscribera. A sada idemo na reaction. Kakav domaćin. Od ovoga što je opasan. Au. Šta je ovo? Šta radim, bro? Dobro. Komu bacate pištolje? Eee, brate moj. Tako je. Kakav Marvel i DC, brate, i Too Fast i Furious, vidi ti ovo, miću, ovo. A, ovo je hollywoodsko proklizavanje, ha, samo bez motora je. Ja, majko, brate. Dobro. Ovo, evo ga i motor, da vidimo šta će motor da radi. Ovo vidi, gospođe. Ovo su neki napucani, ovo. Kako, vidite ovo čovječ. Ma da, baci se Mičo. Leti kao Superman. Leti, leti beli golube. I vratio se on, da. Jo majko, mila, koja glupost. Oho, a ja vrale, gledaj ovo, ej. Kako će sada da ih pocepa, jel da? Uopšto se ne vidi da je studio. Kako je ovo. Nema onih indijskih, ono to... gledanje, ono. Oooo, stiže pomoć! Stiže pomoć, vidi ovo! Bam! To je njega što pada kao... Ujiš koji ovo šut, brale, gledaj ovo, opa, Mićo, vidi ovo, šamar, jel? Jebate, ovo je zajebo i Bruce Lee, čovječe, gledaj ti ovo. Zamalo brkove da mu skine. Ujevo, to je neki kapetan Indija. Ne vidimo sad šta će biti. Jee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 
Šta će sad, jedni metkom da prevrne auto? Ovo, evo je scena. Uspore... Bravo, bravo, bravo. Ovo nisam vidio, već se desi. Kakav je ovo proračun? Pogledajte, procena, pogledajte ovo. Ovo još će i da je spasa, joj. A to je muska. Strašno, šta će sad s avionom? Šta može sad još s avionom da bude? Će metkom da sruša avion? It's really wrong. Opa, vidi gospodina, ovo je neki Spider Batman. Vidi ovo jamać. Šta je ovo, Michael? Ovo je neki indijski super heroj, verovatno. Šta će sad majster da obradi? Ujebote, koja jačina je. Pazite vi ovo. Pazite vi ovu snagu, ej. Dobre, tako je, objasnimo. Ujevate, čovek amortizer, to još nismo videli, čovek amortizer.
Uj, kako je ovaj brz jebav. Oj, ja, vidite tu jačinu, brate. I kako će se... Ovo, ovo je neki robot, šta je ovo? Ohoho, ovaj Terminator vote, velje, te majstora, brate. Jao, bože mi, jao, bože mi. Bože mili. Gle, gle, metko, šta je sad ovo? A isti taj, vidi ga sada. Šta će sad onda pomoći? Ja, bože mili. Vidio ovoga, vrata, ovo je zajemo sve na kraju. Joj, majko mi. Joj. Strašno, znači, ekstra, ne znam, meni je ovo bilo interesantno. Znam da ima još ovakvih videa i ukoliko hoćete da nađem ili ukoliko vi nađete neki, pošaljite mi na Instagram ili na Facebook, pa ćemo napraviti i tu reakciju, pošto znam da ima more ovakvih klipova i sada sam se odlučio za akcione filmove. Napravit ću jako uskoro one, pošto ovdje nije bilo onih scena, ono, dramatičnih, onih po pola sata da je celu familiju pokazuju i to, ali bit će i toga, naćemo i takav neki klip, pa ćemo napraviti reakciju. Toliko za ovaj video, ukoliko vam se svidio, lajkujte, šerujte, subscribeujte se na kanal i do sljedećeg klipa. Pozdrav.